Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Duškina kuhinja. Danas ćemo praviti nešto brzo, jednostavno i nije puno skupo, nešto na malo moderniji način. Evo, prvo ćemo izlomiti bijelu čokoladu. Znači ja ovdje imam 100 g Milka bijele čokolade koju ću izlomiti. Ćemo je tu. Ćemo također izlomiti ovu tamnu čokoladu za kuhanje. Baš je nešto toplo, što bi rekli, toplo, toplo. Lako je čokolada se lomi. Ćemo. Uglavnom možete i nožem izrezati na tanje kockice, a ja ću je ovako izlomiti. E, sada kad smo čokoladu izlomili i ovu tamnu i Milka čokoladu, tu ćemo dodati, tu ima 200 g tamne čokolade i tu ćemo dodati također ovo je slatko vrhnje. Tu ima 200 ml slatkog vrhnja za šlag i 200 g čokolade. Ovdje ima 100 g čokolade, bijele. I tu ćemo staviti, i to ćemo polako na pare i jedno i drugo lagano otopiti. Evo, to bi bilo to. Isto smo napravili sa bijelom čokoladom. Evo je ona se utopila. Sad ćemo i nju skloniti. Kad smo obe kreme ovako rastopili, stavit ćemo negdje na stol. Ja sam stavila na stol. I sad ću sačekati da se ohlade. Da se ohlade, da ću i staviti u frižider i ostavit ću u frižideru nekoliko. Vidit ću. Preko noći ili 2-3 sata ću ju ostaviti u frižideru. To se jako brzo pravi, samo to hlađenje, a i ne mora se toliko odmah da kažem. Možete vi, znači sad ostaviti ovdje na stolu da se ohladi i onda staviti u frižideru. Kremu smo izvadili jednu iz frižidera i sad ćemo je naravno izraditi mikserom. Ako vam je slučajno krema prečvrsta ili vam se čini da je za vas pojam prečvrsta, kad mutite samo na jedan ovoga, na prvu brzinu stavite i kažem ako vam je prečvrsta, slobodno dodajte malo ovoga slatkog vrhnja u toku mučenja. Ako je, kažem, krema prečvrsta, ova nije. Ali recimo ako vi želite za nešto drugo kremu malo ređu, to možete upotrebiti za sve torte i kolače. E, sad ćemo izmutiti ovu drugu. Sad kad smo obje kreme izmutili, ja imam tu ovako, naravno kupljeni keks. Ovo je kao
kao onaj domaći pravi keks što radimo. A ja, domaćice su radile nekada, rade i sada, pošto je sad ljeto. Eto da se Duško malo izmodernizira, kako bi rekli. I sad ćemo mi možda malom žličicom ili vidit ćemo s kojom bude išlo lakše. Moja majka je to nekada tako radila, naravno sa domaćom, onom starinskom kremom i sa domaćim keksima. A eto kažem, da se malo izmoderniziramo, nećemo kekse u ništa umakati. Jednostavno ćemo keks ovako slijepiti i uvaljit ćemo ga u šećer u prahu. Malo pritisnemo, znači i uvaljamo u šećer u prahu i tako ćemo. Opa. Znači napraviti koliko želite. Ja neću puno, ja ovu kremu ću naravno ostaviti za nešto drugo. Jer ovo je previše kreme, ali ja sam je naravno namjerno napravila više tako da ne moram ponovo. Jel? Možete ovako samo protresti i to bi bilo to dovoljno. S tim kažem, pravila sam ja domaće kekse, ne nema na kanalu, ali nekad ima dosta dugo, nemam ovu mašinu za to. Jednostavno bila bi ja čak možda i sada to napravila, ali eto, nemam mašinu, ako je malo ove kreme viška, samo malo ovako pritisnite, vrlo malo. Kaže, moja majka je to nekada pravila, rekla sam sada, evo ponavljam, sa domaćim keksima, na domaćom kremom za oblatine, što ide onako ovoga, ono standardno, što se dugo miješa sa tom kremom, su se ti pravili domaći keksi. Eto, a vi možete ovako kao ja, malo ćemo napraviti sa ovom, da ja ne dužim video, sad isto tako ćemo naravno napraviti sve ove kekse redom. Malo viška kreme možemo odstraniti, naravno, da bi samo ga staviti tu, u ovu zdjelicu. Imate šećer u prahu, možete tu staviti vanilin šećer, ja nisam. Evo, tako ćemo znači to napraviti sve sa ovom kremom. Koliko želite, ja neću puno, vidit ću koliko, jer kažem, ta krema mi treba za nešto drugo, ali i ovo mi treba isto, da imam više vrsta kolača. E, sad ćemo, kad ja ovo napravim, onda ćemo ovoga, ili odmah u stvari da izvadimo onu drugu kremu, ja ću onda nastaviti. To jest, to mora biti u frižideru, znači tu je bijela krema, druga žlica. Znači također, keks namažemo ovom bijelom kremom, što smo napravili, jel? Također, napravimo i to. Isto tako, uvaljamo i ovo. Ja ću vam to nekoliko pokazati, naravno, i napravite toga koliko želite, ako hoćete praviti, jel? Ja sam ovo pravila i nama se ovo jako svidjelo, pošto je to ovako na brzinu i vrlo je fino. Ovi su keksi jako ukusni. Baš su ukusni, znate, baš su ukusni. Tako da, eto, mogu da zamijene. Mislim, domaće je domaće, naravno, znamo mi to svi, ali eto. Kaže, mogu da zamijene tako kad je vruće i tako mogu da zamijene. Čujem ja da su vani zvukovi, pa ću ja morati prekinuti zvuk. Ali evo, znači, umočite u tamnu pa u svijetlu kremu. A možete i ovako još da pokažem. Onda ću vam reći neku ideju jednostavno. Ja imam sada u jednu vrstu keksa. Evo, sad vi možete
malo staviti ove druge kreme, zašto da ne, ja sam i to radila, malo ovako stavite, e sad ove. Može i tako, to vam djeca vole, bude vrlo ukusno i vrlo fino, možete malo, eto ja sam sa nekom trećom žlicom sa strane odstranila, naravno, kažem, ja ću sad ovako ovo sve napraviti sa tamnom, sa bijelom, pa malo sa jednom, malo sa drugom. Evo kako sam vam pokazala. A još ću vam sada reći, pošto čujem zvukove, izvinite, mora sam ruku malo prati, da vi sada možete ove kekse, ima ovi keksi tamniji, znači ove tamnije keksi kad uzmete, napunite bijelom kremom. A kad uzmete svijetle, napunite ovom kremom, ili kažem napunite ovako. Ja kad ovom sve napravim, onda ću vam pokazati, jer i same čujete vani da su zvukovi, pa ja jednostavno moram video i prekinuti, što ću dužiti. Vidjeli ste to, jel' tako? Od mene toliko. Danas dva reda su sa bijelom, dva miješano, a dva sa tamnom čokoladom. Vrlo su ukusni, vrlo su fini. Probajte na moderan način da ja nešto napravim. Srdačan pozdrav od Duške iz Duškine kuhinje.